bio, znači... Jeste, baš je bilo dobro, lepo, lepo smo zaokružili temu, a i sledeći petak mi nastavljamo opet, pa onda, kažem, ako je zaboravio šta je hteo reći, sigurno će mu se misao vratiti. Pa je zapiše i onda sledeći put kaže, e, ono sam hteo da kažem, evo sada imam priliku opet. Dobro je, dobro je to. Ja sam hteo samo da dodam za kraj ovaj, jer ti si spomenula dela naša i da se kroz dela u stvari vidi plod te ljubavi koju izgrađujemo na toj teritoriji ljubavi. Ja povezujem dva stiha iz Svetog pisma. Jedan je iz knjige proroka Miheja i mnogi etičari hrišćanski smatraju da je ovo na neki način baza etike koju mi kao vernici držimo, gde se čovjek pita sa čim ću izaći pred Gospoda. Da li su to kaže žrtve paljenice i tako dalje, hiljade ovnova, hiljade potoka ulja. I onda u 8. stihu te 6. glave po Miheju kao da daje odgovor i kaže: pokazao ti je čoveče šta je dobro i šta Gospod ište od tebe osim da činiš što je pravo i da ljubiš milost i da hodaš smerno s Bogom svojim. I u stvari to je ono što Bog traži od nas. Znači poslušnost, ljubav, milost koju pokazujemo, poslušnost prema njemu, a milost i ljubav normalno njemu, ali isto tako i drugim ljudima, da hodaš smerno s Bogom svojim. I ako svi mi koji sebe barem smatramo vernicima idemo po ovoj logici, ovom savetu, onda mi u stvari živimo jednim stvarnim, etičnim, moralnim životom. A povezano sa tim je svakako prva knjiga Samuilova, 15. glava, gde se Samuila obraća caru Saulu i kaže mu: gle, poslušnost je bolja od žrtve i pokornost je bolja od pretiline ovnujske, jer je neposlušnost kao greh od čaranja i nepokornost kao sujeverstvo i idolopoklonstvo. I on ukorava Saula zato što je odbacio reč Gospodnju, a Saul je u stvari prineo žrtve, ne znam, tamo neke prokletih stvari, stoke i tako dalje. I ovo je isto suština. Dakle, Bog očekuje od naš poslušnost. I ta poslušnost se upravo izražava kroz ta dela ljubavi. Tako da nema čovjek izgovora kada dođemo do pitanja i razmatranja teritorije ljubavi. Stvar je samo ličnog izbora, ono što već sam zaboravio ko je bio napomenuo. Dakle, da li ćemo izabrati ovo ili ono. Isidora je to spomenula. Isidora, tako, izvinjam se. Šta ti smatraš, Isidora, znači taj izbor je najbitniji, da čovjek izabere put koji je Bog njemu stavio kao put dobra. A na tom putu, evo, sada činimo dobra dela, kako kaže Milenko, i biramo milost. Da li je moguća ljubav bez dobrih dela? Pa nije moguće, jer upravo ljubav je aktivna osobina. Znači, po uzoru na Boga, mi oponašamo Boga kao izvor ljubavi. Znači, ljubav bez dela je nemoguća. Da. Pa evo, to ima ona jedna izreka, kaže: to što radiš toliko viče da ne čujemo ono što pričaš. Tako da je i naše ponašanje i ponašanje drugih ljudi ono gde mi možemo da čitamo ljubav. A prazne reči, pa evo, znamo i kako je Juda izdao Hrista. On je jednim lepim činom, što je poljubac, znak ljubavi i bliskosti, on je čak i na taj način to zloupotrebio za izdaju. Što nije ljubav i što nije dobro delo. Da. Da. Tako? Zanimljivo je, da, kada Pavle govori o rodovima duha, da on spominje u principu na prvom mestu ljubav. I on kaže: a rod je duhovni ljubav, Galatima, 5. glava, 22 i 23. A rod je duhovni ljubav, i onda ide dalje: radost, mir, trpljenje, dobrota, milost, vera, krotost, uzdržanje i tako dalje. Mnogi komentatori kažu da u stvari, pošto on upotrebljava jedninu, rod, ne rodovi, da smatraju da Pavle razmišlja o jedinom rodu duha, a to je ljubav. I da onda iza te reči, a rod je
duhovni ljubav, da idu dve tačke. Naravno, oni nisu imali te znake interpunkcije onda, i onda on u stvari ređa šta je to što proizilazi iz ljubavi kao dele ljubavi. I onda kad čitamo, zaista, to je jedan logičan zaključak, a to je radost, to je mir, to je trpljenje, ili strpljenje, dobrota, milost, vera, krotost, uzdržanje i tako dalje. I to su sve sjajne osobine koje kada bismo primenjivali u svome životu, ovaj svet bi definitivno bio raj na zemlji. E, sad mi pravimo raj u svom srcu. Pošto na zemlji celoj ne možemo, ali svako svoje srce učini teritorijom ljubavi i onda čineći dobra dela, čineći sam sebi dobra dela, pa onda i onima u kući, da ne zaboravimo sebe. Jer se dešava neka to da mislimo, i ja sam tako mislila, da samo drugima treba činiti dobra. Nisam znala da sam i ja taj drugi sama sebi. Jer to, jednom smo u ovom našem razgovoru o isto granicama ljubavi, sećam se, Sava je kazao o tom reciprocitetu, da je ljubav kao potok koji teče, kao voda, živa voda. I onda ti primiš, kao mali, primiš kad te neko voli, mazi, grli, pazi, a onda posle ti postaneš izvor pa daješ drugima. Tako mi učeći naučimo ljubav i kad je naučimo, onda pričamo kao jezik, koristimo je. Ali ima dece koja ne uspeju to da dobiju, nema, desi se. I onda je veliki problem to što je malo pre pričao Daniel, da je išao po zatvorima i s tim ljudima, kaže, oni ne vole to što rade, ali to su naučili i teško iz toga se iščupati. Ja mislim, jedino Bog može da spasi i na ovoj zemlji takve ljude da nauče ljubav iz druge ruke, ako već nisu imali iz prve ruke. To se više vidi u ovim serijama, vidim kako kroz neku patnju, ljudi kroz patnju nauče kako je to strašno, pa onda ne žele drugima da pokažu, a neko nauči kako je lepa ljubav, nauči je iz prve ruke ljubav, a posle tek dođe do razočarenja i tako, kao ono Buda što je bio negovan kao princ. Ali oba puta mogu dovesti do Boga kao izvora ljubavi. Eto, sad možda samo da podelim s vama, evo nešto, ovih dana sam imala susrete s nekim ženama, sasvim slučajno. Evo, baš danas na jednom bazenu slušam žene kako pričaju, okupile su se međusobno i pričaju o ljubavi. I jedna kaže ovako, mi živimo u svetu zla. I to zlo se toliko širi sada, oni kao da se dele dve grupe ljudi, kaže, šire vesti, zlo, ovaj ovo uradi, ona je ono, sve neke negativne stvari. Kaže, to ulazi u naš um i mi se zatrujemo time. A kaže, sada moramo da se udružujemo u ljubavi i da sve više pričamo nešto dobro, nešto lepo, nešto da činimo dobro i da onda, kaže, na taj način povećavamo količinu ljubavi na zemlji. Da ne dozvolimo da ovaj svet bude ugušen zlim postupcima, mislima, mržnjama ljudi okolo, jer, kaže, kao da su i mediji ušli u tu propagandu zla. Znači, biraju zle, stvarno ti čuješ samo negativne vesti i ako ti je to prozor u svet, ti misliš ovaj svet je leglo zla. I onda to je ono što nas truje. I ja čujem i tri susreta sam imala gde sam susrela osobe koje prosto hoće da meni nepoznato i priđu i da mi kažu, e, hajde vidi ovo što je lepo, hajde da, kao da smo rod, hajde da širimo ljubav. Sada ne pričaju, e, doći će Isus Hristos, bit će kraj sveta, bit će uništenje, nego idu s tom idejom širenja ljubavi. I ja ne znam da li se to slučajno meni desilo ili je to zaista postao pokret spašavanja od ovog opšteg zla. To mi se desilo, Isidora, evo ti si, desilo mi se kad je bio jedan kongres u Domu sindikata.
Onda sam tako sela na klupu i u vreme pauze između bogosluženja dve žene su meni pitale me, da li si zaposlena, jel ti treba možda posao, jesi gladna, ajde da jedemo. Mislim, sve su to isto bila dela ljubavi koje ja prepoznajem kod ljudi bilo koje vere i nacije, tako da je to nešto mnogo lepo. A možda i nije slučajno zato što ste vi osoba koja širite ljubav, a ljubav je osobina poput magneta, tako da verovatno ste privukle te osobe jer i one šire ljubav i onda nekako ste spontano bili privučeni. Evo, hvala ti si, Dora. Magneta. Da. To je lepa metafora, evo još smo uveli metaforu magneta, da stvarno da se privlači dobro sa dobrim, fino. Evo, Milenko, mi smo našu treću sesiju razgovora ovako priveli kraju. Ajde, kaži ti, pošto si ti, jako mi se sviđa ona tvoja pesma o ljubavi koja se i transformiše, znači ona uvek nađe način da bude dobra. Reciklaža, ja? Jes. Da. Pa ništa, evo, hvala Bogu za ovaj prelepi razgovor, stvarno ja sam uživao i jedna stvar isto koja mi pada na pamet, još sam na početku naših razgovora mislio da je upotrebim, imam proučavanje Svetog pisma sa jednom ženom koja živi u Engleskoj, inače iz Irana, poznato vam je da u Iranu ništa drugo osim islama ne sme da se govori, da su ljudi pod čestom presijom i mogu i u zatvoru da završe zbog toga, e sad, ona je bila u velikoj depresiji i traži izlaz i rešenje i tako dalje, ali sve ono što zna ne može da je ponudi to. I onda jedna vernica koja ide u moju crkvu ovdje u Vancouveru je Iranka i sestra od te žene iz Engleske je prijateljica sa njom. I tako je ona njoj kazala, hej, možda moj pastor može da porazgovara sa tvojom sestrom i tako dalje. I sad smo mi evo, u kontaktu i razgovaramo i baš smo pre neki dan proučavali o Božjim otkrivenjima. I ne znam kako, ali došli smo do stvaranja sveta i prva dva stiha stvaranja, ja kažem, nama otkrivaju ko je Bog i koliko nas on voli. Samo prva dva stiha. Gde kaže, u početku stvori Bog nebo i zemlju, a zemlja beše bez obličja i pusta i beše tama nad bezdanom. I Duh Boži dizaše se nad vodom i tako dalje. I onda u trećem stihu kaže i reče Bog. Neka bude svetlost i bi svetlost i tako dalje. Prva tri stih. Imamo haos. Prvobitni haos. Na hebrijskom je tohu va bohu koji predstavlja jedno opšte rasulo, jedan haos. I Boga koji je usred tog haosa. Usred te tame. Taj Duh Boži i dizaše se kaže nad vodom. Usred tog haosa i tame. I pokušao sam da joj dam... da izvučemo simboliku iz toga. Ja kažem, ti si danas u haosu, u depresiji, u anksioznosti, u opterećenju, danas je za tvoje sutra i tako dalje. Ali vidiš, Bog je sa tobom, usred tog haosa, usred te tame, Bog je sa tobom. I ako ti dopustiš Bogu da ti progovori, kao što je on učinio u trećem stihu, kaže, i reče Bog, neka bude svetlost. I šta je ta svetlost uradila? Razgonila tamu. Znači, svetlost Božja reči razgoni tamu u nama, pokazuje nam da je Bog sa nama usred naših nevolja, problema i haosa. I Bog svojom rečju i svojom prisutnošću unosi red. I to je ono što on radi tokom tih sedam dana stvaranja. On unosi red u svemir, on unosi red na ovu planetu. A greh, zlo, tama je to što unosi nered. I čisto ovo spominjem kao još jednu sliku Božje ljubavi i njegove prisutnosti u našem životu. Dakle, on je tu. Možda ga i ne vidimo od haosa i tame, ali on je tu. I ako mu dozvolimo da progovori našem srcu, našoj duši, svetlost njegove reči će ukloniti sve to i bit ćemo u stanju da dovedemo svoje živote u red. Eto. Hvala. Neka bude svetlost i neka bude ljubav. Amin. Amin. Hvala za ovo večerašnje druženje, lepo nam je bilo, pa evo pozivam da sledeći petak nastavimo naše razgovore na istu temu. Tako,
Ako Bog da. I ove etičke dileme, znači postoje neki trenuci kada smo u dilemi, pa da vidimo kako ćemo i to razrešiti. Ja vas pozdravljam i želim svako dobro. Sidora, drago mi da sam vas upoznao. I meni je drago što sam prisustvovala ovakvom izgrađujućem razboru. Hvala puno na pozivu i bit će prilike opet da nastavimo ovako duhovne razgovore. Ja sve vas pozdravljam. Hvala, pozdrav. Doviđenja. Doviđenja.